Dužni smo da slušalcima i gledalcima damo vaš odgovor. Juče na konferenciji za novinare je pomenuto vaše ime u jednom kontekstu, ja bih rekao da je izvođen kontekst. Ja sam malo pre razgovarao sa Milanom Popovićem, vi ste član dve institucije koje su republičke i koje imaju izuzetno dobru saradnju sa vladom Srbije, radi se o NALED-u i radi se o stalnoj konferenciji gradova. Samo se po sebi nekako razume, a to smo i čuli do sada iz vaših izjava, da ste vi u mnogo čemu podržavali vladu Srbije. Dimitrije Vidanović, ne znam u kakve funkcije u povereništvu SNS vas je napao da ste vi navodno kritikovali vladu Srbije, ne znam, pominjali penzije i tako dalje. Milan Popović je dao svoj odgovor, ali šta vi kažete? Pa ja nikad nisam komentarisao tuđe konferencije za štampu, pa neću ni sada, ali je tačno da sam član predsjedništva stalne konferencije gradova i opština i član upravnog odbora NALED-a. Mislim da su to prestižne funkcije, pre svega za Pirot, a ne znam, za mene lično. Glas stalne konferencije treba da se čuje u Srbiji i uvažavaju ga i ministarstva razna i vlada Srbije. Glas NALED-a, pogledajte i sami ko vodi kampanju za borbu protiv sive ekonomije, vodi je u ime vlade Srbije NALED. I danas je u Beogradu, nažalost ja nisam prisutao u tom skupu, jedna velika manifestacija vezana za borbu protiv sive ekonomije koju organizuje NALED i gde će se obratiti premijer i američki ambasador i mnogi drugi. Dakle, saradnja ove dve institucije sa vladom Srbije je izuzetno dobra. Ja, naravno, imam neke svoje stavove, ali nikada nisam kritikovao vladu Srbije generalno, nego nekad njena rešenja. Naprimjer, ja se zaista ne slažem sa nacrtom zakona o finansiranju lokalne samouprave. Na kraju krajeva to je usvojilo i predsjedništvo stalne konferencije. Ovih dana su mi stizali mailevi iz NALED-a oko toga da damo neke predloge amandmana na zakon o komorskom sistemu, koji možda nije ni u nadležnosti Skupštine, ali je NALED strukovna organizacija koja okuplja i javni sektor i privredni sektor i nevladine organizacije, tako da ne znam šta su komentarisali, ali nije bi mi bila namera da kritikujem nekoga bez argumenta.